Zašto je ministar policije Aleksandar Vulin upozorio javnost u Srbiji na nove talase migranata? I kakav to isti problem, kako je on definisao, imaju Srbija, Austrija i Mađarska? Koji su to migranti koji pritiskaju granice Srbije i ostalih zemalja u regionu? I zbog čega u poslednjih 3 nedelje imamo mnogo više mladih migranata, gotovo istih godina, isključivo muškarce, u Srbiji? Prijavljujete nam da ih ima mnogo na putu, brinete za njihovu bezbednost na autoputu, čak i na Ibarskoj magistrali, po beogradskim naseljima, a hosteli su takođe puni. Na videopozivu je Radoš Đurović iz Centra za zaštitu i pomoć tražiocima azila. Radoše, dobro jutro. Znam da ste i vi pažljivo analizirali ovo što je ministar policije naveo. Koje su vaše saznanja? Ko su sada ti mladi ljudi koji dolaze na Balkan? Pa ništa, dobro jutro. Pozdravio bih vas i sve gledalce. Pa ništa, to je jedna ista migracija kao i ranije. Ništa se tu nije promenilo, sem po intenzitetu. Dolaze ljudi iz Afganistana i Sirije najviše, ali iz drugih delova Bliskog i Srednjeg istoka. Međutim, ono što je pažnju privuklo javnosti jeste u stvari migracija preko aerodroma. Jer jedan veliki broj ljudi dolazi iz zemalja gde ne treba viza, za čije državljane ne treba viza kod nas, dolazi kod nas na aerodrome i onda ilegalno pokušava dalje put Evrope tamo da dođe. To su uglavnom ljudi iz Burundija, Tunisa i drugih zemalja s kojima postoji bezvizni režim Indije. Tako da su to problemi sada koji su zaokupili Austriju i oni traže da mi usaglasimo viznu politiku, da uvedemo vize tim građanima tih zemalja. A sa druge strane, migracija je dalje intenzivna, kažem, kopnena, ona nije prestajala. Ono što je problem jeste da ta migracija podrazumeva sada jače krijumčarenje, jer ljudi kada dođu kod nas, a nailaze na mađarsku policiju, na taj mađarsku ogradu, odakle Mađari svakodnevno guraju ljude nazad kod nas i ti ljudi, kada nemaju gde da budu smešteni, oni odmah idu kod krijumčara, traže pomoć, ponovo da probaju da pređu granicu i tako dalje. Tako da krijumčarenje je jača, krijumčarske grupe nisu samo od imigranata, nego od naših građana, vrlo su kompleksne i one stvaraju dodatne probleme i za Mađarsku i za Srbiju i druge zemlje na duž balkanske rute. Kada govorimo o ovim migrantima koji dolaze peške i nelegalno preko granica, iz kojih su oni uglavnom zemalja? Pa znači, radi se o ljudima iz Afganistana, oko 40%, 20% su ljudi iz Sirije i potom, kažem, dolaze iz različitih zemalja Azije i Afrike. Radi se o ljudima koji su uglavnom između 25 i 30 godina starosti, negde 10 do 15% su deca i maloletnici i žene, tako da je to jedna migracija koja se ne menja po svom karakteru. Znači, to su ljudi koji kada ne mogu da pređu, nemaju prevoz organizovan, idu peške. Oni nemaju gde da se vrati, sve su izgubili, najčešće usled rata, progona, nasilja, i to je problem zato što ti ljudi ne mogu ni da se vrate. Znači, samo ograda nije rešenje, onda oni guraju ljude Mađare kod nas. To se dešava svakodnevno. Duž mađarske granice sa Srbijom imamo svakodnevno taj problem pushbacka, odnosno guranja migranata izbeglice nazad u Srbiju, mimo protokola koje postoje. Tako da se nadamo da će u budućnosti ovaj dogovor donekle uspostaviti neke pravna pravila, a ne da Srbija to bude neka vrsta, kao kažem, spoljne teritorije na koju se eksternalizuje problem migracije. Šta to znači? To znači da se sada pokušava Mađarska, pre svega i Austrija, da problem sa svojih granica pomere na jug. To je onda problem za nas, zato što Srbija teško da može da zaustavi međunarodnu interkontinentalnu migraciju. To nije uspela ni Bugarska, ni Grčka, čak ni Turska, tako da je veoma teško da mi možemo na granicama na jugu da zaustavimo toliki priliv ljudi. Podsjetit ću, dnevno oko 300 ljudi uđu u zemlju i uglavnom iz pravca Severne Makedonije, s Kosova i iz pravca Bugarske. Uglavnom najveći broj nastavi dalje, kažem, idu prema Mađarskoj, prolaze Mađarsku ogradu. Tako da je to i to isto interesantna jedna situacija, da uprkos ogradi, uprkos tim mađarskim pushbackovima, uprkos mađarskom nasilju duž granice, ta granica je najporoznija. Znači, ljudi uspevaju da prođu. Tako da je pitanje koliko granice, ograde mogu da zaustave migraciju, posebno na jugu, gde nam je geografski teren vrlo ne ide u korist. Imamo dve zemlje s kojima se graniči, imamo Kosovo, imamo problema tu. Tako da ne vidim da mi možemo da zaustavimo migraciju, ali evo, sporazumi se potpisuju, vidjet ćemo kakva pomoć nas čeka i u kom pravcu će sve ovo ići.
definitivno to je problem koji je dugoročan i problem Srbije je posebno težak zašto je Srbija susedna zemlja, nije članica Evropske unije. Tako da ne može da računa na punu solidarnost, niti da može da zaštiti svoj položaj u Evropskoj uniji. Da. Koji je njihov cilj kada dođu na Balkan? Da li bilo ko od njih želi da se ovde zadrži ili im je Austrija i onda dalje Zapadna Evropa, uglavnom Nemačka, glavna destinacija? Je li se tu nešto promenilo? Pa najveći broj ljudi želi da napusti zemlju. Znači, retko ko ostaje ovde, kad su već došli do ovde, onda računaju još jedna granica i onda su ljudi tamo da žele na sigurnije mesto za život. Tako da, najveći broj ljudi masovno napušta zemlju, kod nas se ne zadržavaju duže od oko mesec dana, iako u svakom trenutku mi u zemlji imamo oko 10.000 ljudi. Tako da oni što uđu i oni što izađu, u periodu tom je negde oko 10.000 ljudi u svakom trenutku u zemlji. Svi žele, većinom žele da idu u zemlji Zapadne Evrope, znači od Austrije do Nemačke, ali isto tako i Francuska i neke druge zemlje na zapad. Tu se mnogo šta nije promenilo, kažem, ali to nasilje i vraćanje ljudi duž granice s Mađarskom nazad u Srbiju stvara ogromne probleme. Ljudi imaju fizičke, zdravstvene probleme posle, imaju takođe i psihološke probleme usled nasilja, tako da onda posle naši sistemi pokušavaju da im pomognu dok su kod nas ovde, da se oporave, da se saberu. Nemamo dovoljno mesta, mogu reći da je to veliki problem. Znači, mi ne možemo smestiti sve ljude. Znači, nemamo kapacitet od 10.000. U Srbiji ima maksimum kapacitet od 6.000 mesta, što nije dovoljno za broj ljudi koji se nalazi kod nas. Sve ovo, kažem, koriste krijumčari koji zarađuju ogroman novac na krijumčarenju ovih ljudi, na čak pružanju tih usluga koje ne mogu da dobiju ovde. Između ostalog i smeštaj, obezbeđuju im smeštaj, obezbeđuju nešto hrane, znači krijumčarenje je veliki problem. A da li postoji bilo koja međunarodna konvencija ili bilo koje međunarodno telo ili organizacija koje bi moglo da sprečava to nasilje nad ljudima koji već dospeju do određenih granica? Dakle, mi smo bili svedoci brutalnih slika i iz Hrvatske, i iz Bosne i Hercegovine, na početku i iz Grčke, mada Grci su tu sada očigledno druge metode počeli da primenjuju u smislu samo propuštanja migranata. Dakle, da li postoji bilo koja međunarodna konvencija koja na neki način reguliše ponašanje prema migrantima? Pa, migranti kao migranti su široka kategorija. Potrebno utvrditi ko je izbeglica, ko je ekonomski migrant, ko beži od opšteg ratnog nasilja. Tako da postoji niz nekih posebnih podkategorija, ali konvencija o statusu izbeglica je ona koja garantuje zaštitu izbeglicama, ljudima koji beže od opasnosti po život, koji su opasni po život, to je direktan progon, ali tako i ljudima koji beže od rata i drugog opšteg nasilja. Tako da oni imaju posebna prava, imaju pravo na boravak u zemlji, imaju pravo na pomoć, na smeštaj i da im se odluče njihovom zahtevu za azil. Kada govorimo uopšte o iregularnim migrantima kao takvim, oni imaju osnovni set ljudskih prava. Znači, koje bi imao svako živo biće, svaki čovek na teritoriji naše zemlje, ali i zemlje Evropske unije. Kontrolu ovih konvencija na neki način sprovodi Evropski sud za ljudska prava, kome je moguće da se obrate, ali i ombudsmani konkretnih zemalja, kao i ombudsman Evropske unije. Sad, koliko je to efikasno, to je pitanje, jer, kažem, pored ovoliko negativne prakse koja postoji, koja je čak i dokumentovana, slaba je kritika, malo što šta se sprovodi da se to nasilje zaustavi. Tako da mi ne smemo da uđemo u zamku da mi sprovodimo sada nasilje, slično ono što rade Mađari ili Hrvati, jer bi to onda nas dovelo u ozbiljna kršenja naših propisa. Između ostalog, izbeglištvo je predviđeno i Ustavom Republike Srbije. Znači, izbeglice imaju pravo u Republici Srbiji da dobiju boravak i zaštitu i to je predviđeno i najvišim našim pravnim aktom, odnosno ustavom. To nije slučajno jer Srbi su imali izbegličku prošlost od Turaka pa nadalje i zbog toga još od prvih ustava izbeglištvo, odnosno pomoć onima koji su ugroženi, je predviđena i stavljena na najviši nivo. Tako da mi ne treba da bežimo od naših tradicija i u tom smislu moramo da budemo vrlo oprezni. Jer nećemo dobiti pohvale ako krenemo mi da se ponašamo kao Mađare. Znači, to je jako bitno da budemo vrlo oprezni i da poštujemo osnovna ljudska prava ovih ljudi, bez obzira iz kog razloga oni pokušavaju da dođu i bez obzira zbog kog su razloga oni uspeli čak da se domognu Srbije pored svih zemalja Ruske unije, Turske i ostalih velikih država.
uprkos tome što ih ulazi po 300, kako ste rekli, dnevno u Srbiju, a možda i više, jer naravno oni ulaze tajno i ne uspeva ni jedna služba sve da ih prebroji, ali to je pretpostavka. Istini za volju, nema mnogo incidenata. Nekako temperaturu najviše dižu Instagram objave da je neko negde čuo za nekog. Sestra je prijavila da je njenu drugaricu pratilo nekoliko migranata. Migranti su pokušali da im otvore ranac. Molim vas da ovo objavite anonimno. Dakle, to je tip objava koji imamo s vremena na vreme na mrežama na koje reaguju desetine hiljada ljudi i kažu, eto, to su migranti, to su teroristi. To, čini mi se, nije baš dobar stav u situaciji kada oni samo stvarno pokušavaju da prođu i da svoju sudbinu nekako reše. Šta je zvaničan podatak o broju incidenata sa migrantima? Dakle, vi znate iznutra priču, znate, imate komunikaciju i sa policijom i sa svim drugim službama, ima ili nema incidenata koji bi trebalo da nas brinu? Pa uvek ima incidenata, samo oni nisu s razmerama o kojima se predstavljaju javnosti. Treba podsetiti da se radi o jednoj raznolikoj grupi ljudi, da imate različitih ljudi kao bilo gde drugde i da je rešenje da se preduprede bilo koji, uglavnom sitni, kažem, incidenti, neke krađe, da bi se ljudi nahranili ili neki prekršaj i da bi se oni izbjegli, uglavnom potrebno je da sistem funkcioniše, da postoji policija vidljivija na mestima gde se ljudi okupljaju i da svi tu oni budu smešteni u naše kapacitete državne ili da budu na neki način dostupni policiji. Više. Dogod mi nemamo dovoljno mesta da se njih zbrinemo ili da kontrolišemo migraciju, ljudi se nalaze na različitim mestima i uglavnom izgledaju besprizorno. Mnogi nemaju novca, mnogi su izmoreni, mnogima su krijumčari sve oteli. Ali naravno i kreću se u grupama i onda to stvara dodatan strah. Znači, građani treba da budu zaštićeni, uopšte ne treba da ulaze u strah i razmišljanje da li će neko da ih napadne, neće. Ali za to je bitno da sistem funkcioniše, znači prisutu policije prosto kroz uniformu je već odvraćajući faktor. Uglavnom, ljudi ne žele da prave nikakve probleme dok su stranci i pogotovo svesni da su migranti ili izbeglice. Znaju šta to sledi, koje su im sankcije posle, oni po ovome odgovaraju kao bilo koji građani u jednoj zemlji za prekršaj ili krivično delo. Imali smo krivična dela među njima, da su oni pokušali jedno drugo da povrede, da bilo je čak i ubistava, ali to se nije ispoljavalo na naše stanovništvo, nego su to bili okršaj između pojedinih krijumčarskih bandi ili prema migrantima koji su bili tu žrtve. Tako da nemamo obrnut proces. Uglavnom, kažem, prisustvo policije je prvo rešenje i ti ljudi da budu u sistemu azila. Na neki način vidljivi. Kažem, to treba razdvojiti njih od krijumčarskih grupa koje su složene. Krijumčarske grupe čine naši građani i pojedini migranti koji vrbuju ostale migrante da bi ih prevezli dalje, da bi im uzeli novac, da bi se okoristili na razni način od njih. To je bila situacija u Subotici, to su ljudi koji nose oružje, mislim, kad kažem oružje, mislim noževe ili slično, i oni se nalaze uglavnom duž granične pojase sa Mađarskom, ali i ovi takvi izbjegavaju bilo koji konflikt sa građanima, sa srpskom policijom, gledaju da ostanu neprimetni, ne bi li uspeli da sprovode te svoje krijumčarske poslove. Tako da, jako je opasno da se rukovodimo navodima mnogih anonimnim navodima, da se desilo neko nasilje, da se desilo nešto, da se podiže predrasude i strahovi, jer ovde za sada migranti spadaju u relativno najmirniju populaciju kao takvu u našem društvu, znači mnogo je mali broj krivičnih dela koji oni učine u odnosu na ostale građane u zemlji. Samo za kraj, šta možemo da očekujemo s obzirom na to da dolazi zima i temperature su noću i ujutru već prilično niske, Radoše, i tu može da dođe do potencijalnih problema da ljudi koji su ostali negde u nekim ruralnim delovima ili na putu pokušavaju da se smeste u prazne vikendice i kuće, to nam takođe građani često prijavljuju, ali sa druge strane kada gledamo širu sliku, da li očekujete više migranata u periodu koji je pred nama ili će se zimom biti sve manje onih koji ilegalno ulaze u Srbiju i druge zemlje? Pa već je sada situacija teška. Ako uzmete da imate 10.000 ljudi, da nemate dovoljno mesta, onda vam je jasno da će i jesen i zima biti teška, da će ljudi pokušavati negde da se smeste. Ako su na otvorenom, imat ćemo probleme hronične kao što smo imali ranije. Ne očekujem da će se migracija značajno smanjiti u ovom periodu, tako da posebno će biti teško duž granice sa Mađarskom, a i građani će na ulicama viđati sve više ljudi koji su, da kažem, slabo obučeni, prljavi, ofucani,
definitivno mora povećavamo kapacitete da bi mogli da prihvatimo sve te ljude. Nema naznaka da će migracije prestati, tako da je ovo hroničan problem koji nas će u budućnosti da pogađa. Samo je bitno da imamo uređenu migraciju, da imamo dovoljno mesta, ja bih rekao, i za zimske uslove, da ti ljudi ne budu van centara, nego u centrima gde bi mogli da budu na neki način pod brigom, ali i kontrolom, da nemamo nemilih scena i situacija različitih. Ono što je bitno takođe, da u zemlju dolaze i oni koji nisu migranti, kažem preko aerodroma, nisu izbeglice, izvinjavam se, i da njih ima takođe dosta. Tako da građani kada vide na ulici mnogi ljude, ti ljudi nisu nužno došli peške iz Azije i Afrike, nego su možda i došli preko aerodroma. Tako da, u svakom slučaju, ništa, nažalost, ništa pohvalno ne možemo očekivati u budućem periodu, samo velike izazove. Mnogo hvala na uključenju i hvala na ovim dragocenim informacijama. Radoše, čujemo se još uskoro. Pribojavam se s obzirom na sve informacije koje dobijamo i iz okolnih zemalja u vezi sa pitanjima i problemom migranata. Hvala.